Pojuče. Sori. To će pojedeš ovo prvo. Neću da što? Neću, stvarno. Što? Stvarno neću. Ovo ti je jedan sandvič. Ma ne treba mi sandvič. Ali meni je dovoljno ovo. Jedi samo ti. Molim te. Ozbiljno mi je dovoljno, uzmi pojedi. Jedi sandvič. Veruj mi. Alo, neću da se raspaljam. Kažem ti da pojedeš sandvič. Završi priču i pojedi sandvič. Da mi se iskupiš za ovo dranje, kažem ti samo pojedi sandvič, brate. Pojedi taj sandvič. Četiri si napravio, četiri ti je, i to ti je malo. Pojedi što ti se kaže sandvič. Pojedi samo ti sandvič. Kad bude došao, sve će se poništi, do tad će da imaju noćnu moru. Sad rekao. Ma, idi, pusti kukuruc. Ma, ovo zavrtala ja malo priču. No, ne mogu da zaspim džabi, da je priča i da nije, ja ne mogu zaspim. Ajmo ispiti. Preko puta mene žena leži, gleda me u oči. To ima leži. Stvarno, ali ona je malo sajački namazan. Ajde. Ja mi sam tjela se skinuti, ti je bilo da to prođe. Razumeva šta ste pričali? Da. A? Pa. Razumeva sam da te nerviraš što nikad ne znam šta ću da jedem, a ti ne razumeš da ja nekada tako kažem,
Zato što nekad nema dovoljno za oboje. A to nije nekad, vidi, nije nekad, nemamo mi stalno meso i ovo. Ja ne pričam za meso. Ja sam te lepo samo pitao. Ja meso svakako ni ne volim. Ako ćeš meso, onda ćeš meso. Ako ćeš jaja, onda ćeš jaja. Ja ti zauzim tigan ko čovjek, mislim otećeš ko jaja, brate. Ti odeš, uzimaš cigaru, izlaziš napolje. Vraćaš se, ja mislim otećeš ko jaja i dalje. Ne, ti odmah praviš se nešto. Mene je povredilo što si... Ja sam već izvadio iz rerne. Što si, ja kad sam krenula u tomu što si... U rerne ti dolaziš i govoriš mi. Marko... Nisi mi zauzao ni rerne. Marko... To je mene najviše izabrilo, iskreno. Sad, emisija se završila, iz frižidera sam ti sladila tvoje meso. Nisi mi ti izvadila ništa. Ja sam izvadio sam. A ko ti je složio u tepsiju? Pa si me nesposoban. Nebitno je. Da li si sposoban ili nesposoban. Otišla sam... Nije to suština problema. Suština problema je to da si izrao na mene u sobi bez ikakvog razloga, Marko. I to što je mene povredilo, normalno da će me povrediti. S razlogom jer si rekla neću jesti. Jer je tvoj svaki put odgovor na nešto što treba, kad treba da sjede, neću jesti i nabijanje mene griže savjesti što ti nisi. Nije, posle emisija noćnih uvek jedem zato što tad imamo vremena, ovo sada mi se pravi posebno, onda mi volja da ne jedem nego da stroši vreme. Šta posebno je, to sve traje tri puta manje nego što sam se ja raspravljao s tobom sad. Tri puta manje vremena treba. Nismo se mi raspravljali, ja ti nisam odgovorila ništa. Ja samo znam da neću da dozvolim više da si iko dere na mene, jer se ja ne derem ni na koga. To ćeš ti izmiriti, ja ti kažem da ću ti izdrati svaki put kad me budeš jebala, to je to. A nećeš ti da mi postavljaš uslove. Ali ti sve tumačeš tako kao... Kažem ti neće ti da mi postavljaš uslove. Tebe me se da bude drago što ja kažem, ok Marko, ovo je za tebe, ja ne moram jesti. Dobro, si ti ispoštovala ovo što smo se dogovorili zadnjih 5 dana? Evo, danas poštujem ceo dan. Tvoj odgovor je uvek danas sam poštovan. Ja danas nisam bila dobra. Ne pričam za danas, pitam te za prošli 5 dana. Ja sam od 11. aprila do pre 5 dana bila fantastična. Ne, baš rekao. Što se tiče ponašanja, da, što se tiče zamerenja nekih stvari, ne. Oko kojih se najviše svađa. Okej, okay, možeš. Sada ti hvataš nešto za šta ja nisam ispoštovao. I dobro sam i poštovao, brate, sve ovo vreme. Pa dobro, odlaziš u sred razgovora, lepog, normalnog. Kako je to vezi, kako se, šta u sred razgovora? Nema kontriranja, nema uvreda, nema ničeg. Šta? Kada ti ne kontriram, kada te ne uvredim i kada pričam s tobom sasvim normalno, ti uvek odeš. Pa zašto vidim da nisi shvatila poentu, vidim da bez veze pričam. Shvatila sam poentu. Ti si dalje na dranju. Ne radi se o dranju, čoveče. Koliko tebi smeta to moje nelo, pa koliko se meni smeta dranje? Ma ne derem se ja, čoveče, bre, bez razloga. Pa meni koliko smeta tvoje jelo, ja dobro se nisam drao i prošlih 10-15 dana, 20. Posle 15-20 dana moram ja da puknem, bre, čoveče. Okej. Okay. Jednog istog. I svaki put odem, ajde, napravim. Sedi. Svaki put odem, donesem. Ajde, sedi da se dogovorimo. Svaki put. Nemoj se vraćati šta ja se ne izderem. Ajde, onda se jednom izderem i ti onda meni kao... Da se dogovorimo šta će biti svaki naredni put. Nije bitno šta je bilo, bitno šta je bilo. Biće to samo kad te pitam šta ćeš jesti, mi kažeš to i to ja napravim, to je to. Ti mene kad pitaš šta ćeš jesti, ja ti kažem to i to ti napraviš. Kraj priče. Sedi da se dogovorimo. Da li smo mi na početku naše veze ili sad mjesec dana dok smo bili na pauzi imali bilo kakav problem oko hrane? Ne, zašto? Zato što smo imali vrijeme i špored kad god nam odgovara. Znači da i sada ne bismo imali problem oko hrane, vreme i špored. Mora se znati vreme kad se doručuje, kad se ruča, kad se večera i da se prilagodi šporetu i to je to. O tome smo pričali jutro s ispod rema. To nije problem. Ja znam kad se špored pali. I ti znaš. Dobro. To nam nije problem. Okej. Okay. Hoćeš ti da se odlučiš da praviš ti hranu ovih mjeseci i po dana što je ostalo ili ću ja da pravim? Ma tu nema nikakve veze. Ima. Onaj ko se odluči da pravi hranu, on će da pere i sudove i da donosi sve što treba. Ma kakve to ima veze, bre? Nema to veze, bre. Kažem ti, nismo se posvađali oko toga ko će hranu da pravi, ko neće. Ja se nisam ni shvatila. Jesi ti malo umna, bre? Marko, ti ćeš da mi pečeš jaja, ja ću da dovlačim jaja, da se savijam, iako me boli kičma, da ti dohvatim brašno, da ti dohvatim ulje, da donesem sve, da operem činije, da vratim i onda na kraju da jedem. Ili mi napraviš sve ili mi ne praviš. Bože, šta pričaš ti, aj, oko čega smo se posvađali? Šta ti pričaš, brate? Nećeš valjda ti da mi doneseš ako ću da se ne vjerim. U čemu ti pričaš, bre? Šta je problem? Bože me sačuvaj. Pa tražiš stalno neke probleme. Ma problem je to što si razmažena. A kako sam razmažena? Kako lepo i što mi nabijaš grižu savjest stalno time što mi govoriš da nećeš jesti.
Pa koja devojka više u kuhinji od mene? Koja devojka više u prvome? Koja devojka više sklanja od mene? Koji dečko više od tebe? Niko, i kažeš mi da sam razmažena, radim sve podjednako kao i ti. Da, razmažena si. Pa dobro. Razmažena si i to je to. Aj, molim te, sedi da završimo razgovor. Lepo, jednom civilizovano. Ti me ne čuješ. Čujem te. Od danas, kada spremaš sebi, hoćeš da spremiš sebi, da spremiš i meni da me ne pitaš, ne može tako? Pa kak' je... jeba. Pa ne znam onda šta je problem, Marko, ne razumem te. Ti me ne razumeš, stvarno li se praviš budala? Ako ti kažem, izvini što sam rekla da neću jesti jaja, a što sam bila gladna, da li ćeš mi oprostiti? Nisi mi rekla da nećeš jesti jaja, bre. Šta pričaš, bre? Ti se sam... Razmaženost tvoja se sastoji iz tih stvari, da ja, kada te pitam šta ćeš jesti... A nemoj me pitati, ti pira, mi kažeš jaja. Ja zauzmem tigan da spremiš sebi jaja. Ti odeš, pušiš cigaru, kažeš mi nećeš jesti. Ja dođem, spremam sebi da jedem. Vratiš se s cigare. Tigan je i dalje tu. Ja mislim da ćeš otići po jaja da doneseš da spremaš ovde sebi. Ne, ti uzmeš sad sendviče da praviš. Ja kažem, slobodna je rerna, jer mislim da ćeš jaja jesti. Ti dođeš i napadeš me što ja nisam sačuvao rernu. Da. Pa to je poenta. Jer sam ti rekla da jaja neću jesti, da ću jesti šta ja hoću. I pošto ne znaš šta hoćeš, u meni tražiš krivce i u meni tražiš problem. Nije u meni, nisam ja kriv i nisam ja problem. Kriva si ti i ti si problem. Okej. Da si donela jaja, jaja bi ti bila ispečena i jela bi sa mnom. A ajde sada, hoćeš da prevaziđem u problem ili hoćeš da poludim da postanem prosta? Ne može da se prevaziđe kad ti ne razumeš šta ti ja pričam. Pa može, da ti kažem izvini što ako sam tražila krivca od tebi, pogrešno da ti kažem da u budući ako ćeš da mi spremiš nešto, spremi mi ni ne pitaj me. Jel može tako? Ne znam šta treba sad da uradim, izvinjavam ti se, ne vredi nego... Ma treba bre da me maneš bre te pla, tog plača bre smrtljivog više bre. Ajde bre, beži bre. Ja hoću da pušim isto još jedno, ovo mi je malo.